I veliki pozdrav i dobro mi ga došli u moj najnoviji video u 6. epizodu Mist Survival serijala. Znači, dosta vas je govorilo kad će Mist, e pa sad će Mist. Uglavnom, u ovoj 6. epizodi imam jedno veliko iznenađenje šta ćemo da radimo, ali pre svega kažem zašto nije bilo nedelju i nešto dana Mista, zato što sam bio na odmoru nekih možda desetak dana, odsušao sam pre, znači ne da je 29. sam otišao u Beograd kod svoje devojke, tako da nije bilo uopšte klipova, ali u zadnje vreme kada sam došao, krenuo sam da snimam Resident Evil i druge klipove, znači želim malo više, o, čao Rajko, malo više da se angažujem što se tiče snimanja i svega toga, da vam pružim nove kontente i nove klipove, tako da eto, nadam se da uživate. Što se tiče Mista, znači, rekao sam, nismo završili ništa sa tim, znači, nastavljamo dalje. Veoma smo se zajebali, ovdje imamo purifikaciju vode 16 litara, ali imamo ja veliki problem, a to je što ova voda nije za piće. Ja sad ne znam, brate moji, šta da radim, osim toga da ja lepo uzmem ovako kofu, brate moj, i da lepo pretočim, druže, kako ja mogu ovo sad da pretočim, nije mi to uopšte jasno. Da, znači mogu ovako da pretočim, zaboravio sam totalno, nisam snimao, brate, nedelju nešto danas, zaboravio sam, a navikao sam sad na Resident Evil. Tako da, dok ne istrošimo ovu vodu koja nije sigurna, morat ćemo na ovaj način, znači iz ove kante da sipamo u vodu i to je to. Ništa se nije promijenilo od posljednje epizode, tako da i dalje imamo ovo meso koje veoma dobro traje s obzirom da je sušeno, znači fermentisano i ostalo. Ono što ćemo danas da uradimo, a koliko je sad sati, sad je 3 i nešto, veoma smo zakasnili za to, tako da to nećemo, radit ćemo nešto drugo, a prikupljat ćemo tamo ako budemo pronalazili nešto desi Rajko. Sad ćemo mi Rajka lepo da inventory, da vidimo, ok, inventory, da li možemo da mu damo nešto da cepka drva, možemo, on ima veće sekiru, tako da ćemo da ga, da ga zaposlimo da seče drva, pick up logs, pick up leaf, i da ostavi stampove, jer kada ostavite panjove, što kažu, on može najviše 3 sata da radi, kada ostavite panjeve, oni drve će ponovo rasti. Ali ima šta mi možemo sa njom da pričamo? Ok, greet. I want to shoot something. I ja želim, ali nemamo oružja, veruj mi. Uglavnom, nije bitno. Idemo malo da procunjamo okolo, čisto da potrošimo malo ovaj dan. Da potražimo... Gde cepa, Rajko? Gde ga cepa? Gde ga cepa? Tu je negdje. Malo da potrošimo dan, s obzirom da je pola dva i ne možemo ništa da uradimo za to vreme, a želim da idem u grad. Tako da... Pretražit ćemo da imamo da li se nije malo možda nešto spavnovalo okolo tu i tamo za ovo vreme. Zapravo skupit ćemo jajašca i krenut ćemo u grad i u ovo vreme. Mislim da i nije kasno toliko, brate, šta ja jedem govno. Ne moram uvek ujutru rano odustanem. Ali ono što ćemo da uradimo jeste da ponesemo malo veći koliko ovdje ima, brate, slotova, nije mi jasno, čekaj da otvorim ovo. Ovdje ima, šta bih ja mogao da ponesem, ovo bih mogao bukvalno da ponesem, ima nešto prazno, nema ovdje ništa prazno, evo ga. Znači, bukvalno bih ovo mogao da ponesem, jer grad je malo veći i... ja se nadam da ćemo naći dosta oružja, to jest dosta municije zapravo. I tako da eto, ajde, ovo ćemo da ponesemo. Ipak sam rešio da sačekam drugi dan, znači ništa nismo radili juče. Rešio sam da sačekam drugi dan i da od rane zore krenemo u ophodnju. Jer mislim da je to jako pametna ideja, s obzirom da uvek oko 1 sat pa do 4 nekad dođe magla. Nekad zaista prođe jedno
5 dana, 6, 7, da nemamo gluštine, a neka zaista svaki dan, bukvalno, tako da to je random. Sad smo apsolutno sigurni do 1 sat i možemo da idemo u ophodnju u grad. Ja zaista nikad nisam bio u gradu i ne znam šta se dešava. Znam da se sada respavnuju, prvi put kad sam saznao da se respavnuju, nisam znao, mislio sam ubijaš jedne i doviđenja. Međutim, kad sam saznao da se respavnuju, verujte mi, ustao sam se kao niko. E sad, ja mislim da ovde nailazimo na jedan, da, nailazimo na ovaj, ovde kamp, koji smo pobili, a koji sad ima stanovnike. Ovde ne da bi trebalo da bude skretanje desno za grad, jeste ovde. Nije bre, promašio sam ove pruga, man. Evo ga ovde. Ovde. Skrećemo levo. Rešio sam ja malo da ga čušnem ovde u ovu šumu. Što bliže, to bolje. I sad ćemo malo dosmotrimo. Ja mislim da ovde, odavde izlaze... Par puta sam opet osmatrao, jer... Volim ja da budem siguran i mislim da jako, jako retko šetaju oni gradom uvek. Mislim da se odavde spuštaju tamo ka onom kampu gde ih nekad ima, nekad nema. Ako se sećate, pre nego što sam napao one snajperiste prvi put. Tako da mislim da je tamo čisto ili većinom čisto, ali imamo zgrade, možemo da se sklonimo, tako da ako bude neka frka, nije nikakav problem. Eno ih. Znači, bukvalno sam bio u pravu. Odande idu ka onom tamo, ka onim tamo kućima, gde je tamo onaj kamp i onaj prvi snajper koji sam napao, evo ih. Okej, znate kad sam rekao da uvek pre nego što krenem bilo gde, ja pokupim nešto da jedem i ostalo. E pa sad sam se zajebao. Bukvalno ništa nisam ponuo, ali nema veze. Oni idu tamo, dobro. Ovo je prva neka kuća, ne znam. Mislim da se uvek čuje kada uđeš u kuću. Dobro. To nam treba, ali treba nam najviše hrana. Opa, podrum. Ovo je prvi put idemo u neki podrum. Treba nam najviše hrana. Ne hrana, municija. Municija nam treba najviše. Uuu, evo ga još jedan revolverčić. To, dedice moj. Vest, naravno. Naravno, brate moj. Čak ćemo i ovu kutiju, brate moj, oduzmemo. Treba nam municija. Znači, da ne bih ja pravio razna sranja, ona od... Podignemo ovu kutiju ovamo, gore. Sve nama treba, brate, a ne treba nam sad zapravo, nego treba nam u pički lepoj materini, a ono što nam treba sad, to nećemo nikada naći. Znači, bar ne još uvijek. Ajde, ovaj rag oduzemo, to ćemo sve da stavimo, znači pancer ćemo stavimo tu, motorči ćemo stavimo tu, rezani revolver tu, majicu ćemo stavimo tu, crowbar ćemo stavimo tu, wooden planks tu, battery tu, ovo ne bi da jedem jer baš i nije za jeđenje, ali nemam druge. Zaista nemam druge. Jer bolje, brate, i da se otrujemo malo nego, brate, da ostanemo gladni ko... Okej, ovo baš nije bio najbolji potez, ali dobro. Ispalo dobro što sam stavio ovde kamionče, jer ono kao, brate, trebao bi da idem skroz tamo, a to ne bi bilo baš fino, nimalo. Uuu, vidi ih. Čekaj, čekaj, gde mi je... O mamuti, kako ga omaši. Tako, hedina. Hedina. Hedina.
Daj mi bre ove strele bre. Opa, painkiller. Krpica, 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 krpica. Ovo za sranje, u komponentice. Daj da jedem. To. To. Izgleda se ipak dosta se isplatilo, dosta se isplatilo što smo došli ovdje, samo da ne umremo, bata moj. Samo da ne umremo, to će biti dobro. Sad ću sve bukvalno da iskoristim slotove da bih stavio sve što je moguće, jer ako bude naišao na još jednu zgradu, neću imati ide da ga turim. Mislim, ovo sad što sam ja, bukvalno. Tako da ću ja to sve ovdje da ispostavljam. Da li ja mogu ovaj create? Mogu. To bilo je pametno što sam ponajao ovo, jer da nisam tako komponente tu, nekada tu, nadam se da mi niko neće čornuti, da ne mogu da mi čornu. Vidio sam ovdje veliku neku zgradu, to me zanima šta se tu događa i ostalo, da li može uopšte da se uđe, možemo i kurac. Samo da ja ne naletim na ove debile, žao mi je što nisam ponuo kanister, jebem ti kanister u kurac. Ne mogu da uzem... Ovdje sam bio. Ne mogu da uzmem ovaj... Benzinčeta. Ako se pitate zašto skupljam ove komponente i ako mogu da ih rašmarim u... Sa onim stvarima, to je zato da ne bih trošio džabe hammer. I ako se jako slabo troši, ipak ne bih da ga trošim. Jer zašto bih da ga trošim ako ne mora? Ovdje, to je to. Nema tu ništa više. Samo ih gledam da ne naiđu, mamu im jebe. Ok, ovdje se ništa ne čuje, nadam se da ih nema. Sad mi zombi u kući nisu nikakav problem, zato što imam ove strele i mogu s polja to, daj mi šećera, s polja da ih napadnem. I veoma tiho, što je jako bitno, jer ne bih volio u čokoladice da im vamo. A jesam vam bio rekao šta mi je najpotrebnije? Municija. Municiju ne dobijam ni malo. Znači, dobijam čokolade i pičke materine. I to još malo pa mi pun ceo inventory. A, brate, što se tiče oružja, nema ništa. Gle, šećera, brate, dobijam ko da radim u šećerani, jebote život. Vidimo šta se dešava dalje, da li ima nekoga ovdje, da li ima nekoga tamo. Ne da više nikud idem, jebo moj kupičku, niti desam. Može ovdje da se uđe. Može. Pain killer. Gledaj, brate, 4 litara jebenih i... Ok, ovdje ih ima, ali ovdje imamo i ovdje. Tako da će sada radi strela. U mamu ti jebem glava tu. To. Laganica, brate moj. Daj mi wooden arrow. Uuuu, pa vidi ti to, bate moj, to mi, brate. Ako se izvučemo odavde živi, bit će jako lijepo po mene, bate moj. Dobro, imamo to tu, imamo motor, brate, wow. Lutovi, brate moj. Ok, da razvalim ovdje. Ovdje imamo ovu kutijetinu. Rifle, brate moj, rifle ammo i, brate, za hunting. A daj mi hunting jebot ja mater upičku.
Dobro. Treba smirimo naše strasti, da imamo što ima ovdje šećera, sitnoga. E, sad nam je challenge, mi smo tamo, ne de. Sad nam je challenge da nesemo sve ovo, a pod jedan da nas ne vide. I pod dva... Da ne zaboravimo... Gdje nam je ono kuferče. Stalno cvikam po ovom gradu da ne naletim na njih, s obzirom da, ovaj, kao što sam rekao, volim da igram ovo kao real life, znači kada budem, ne daj Bože, ubiven u ovoj igrici, prekidam serijal, znači serijal se prekida, jer ono kao, tako mi je bolje, jednostavno dobiješ veći adrenalin, dobiješ kao da je real life, tako da mislim da je jako dobra ideja. Ovaj, na taj način igrati ovakve igrice survival. Ne isplati se ako si neki baksus kao ja pa pogineš u drugoj epizodi. Ali eto, doživjeli smo 20. dan. Doživjeli smo šesta epizodica. Tako da ne ide nam loše. A s obzirom da igrica zaista ono nema još uvijek nikakvu radnju, a i kažemo radnju, ono kao da možeš da je završiš ili šta već, ili da imaš neke jače objektive. Ovdje smo sve popunili, ovdje smo sve, brate, napakovali smo se, sine, kao da se selimo u drugu državu. E sad, ima još par mjesta gdje bih ja volio da proverim, a to je ovo ovdje, ovaj, benzinska pumpa, tako da ćemo mi da odjebemo nazad. Ići ćemo ovaj, do naše baze i... Da nabavim kanister, ja ne znam gdje je nesto kanister, jebem ti. Uglavnom, obišao bih tu benzinsku pumpu, ima tamo jedna i ja mislim ovamo jedna. Dobra stvar je što ih još uvijek nismo vidjeli. Loša stvar je što nismo našli metkića dovoljno. A sad šta je za mene dovoljno, to je upitno, brate moj. Tako da, sljedeći plan jeste da odem dodamo u bazu i da ovamo nema nikoga. Tamo ima još neka zgrada, ovamo smo sve bili, znači bukvalno smo bili jako blizu. Oni odlaze tamo i sad ne znam koliko su oni zadržavali, tako da mi nećemo da ovaj, uopšte... Tek je 12 sati. Nećemo da gubimo vreme. Već ćemo da odnesemo sve ovo nazad u bazu. Ja više ne znam ni gdje ću šta da potrpam, brate, ali... Ja kažem, najlepši osjećaj jeste kada u novčaniku ne možeš da strpaš dovoljno para, brate moj. Ono, kao bukvalno ne možeš da... Ja sam to samo jednom u životu doživeo. Kada nisam mogao... Tamo je ona... Onaj tunel gdje smo najebali. Samo jednom u životu sam doživio taj lep osjećaj kada nisam mogao ovaj, da stavim pare bukvalno u novčanik. Jedva sam ga naguro. Jebem ti kanister, brate, kanister, kako ne mogu... Brate, napravio sam kanister, znam. Trebam četiri ovoga, četiri onoga, dobro. Četiri ovoga, dobro. Čekaj. Split half, dobro. Četiri ovoga. Okej. Okay. E, vidiš zašto ja kažem da treba... Čekaj, gdje sam sad? Aha, čekaj. Evo ga. Pravi kantu. Sat i po, treba da napravim jednu jebenu običnu kantu, brate, za... Jesam ga napravio. E, sad ćemo zapamtimo, brate. Da li sam ja napravio ili nisam. Koliko je sati? Pet i nešto. Nema šanse, mi idemo u grad danas. Koje ćemo mi lepo, brate moj, u garažu. Lagano. Bila je buntovna noć, čuli smo dosta aktivnosti, Rajko je jebao kevu svakome ko je... Brate, šta je ovo jebem? Ima i podosta. Ma beži bre, Rajko, u kurac. Ovi ne nose ništa, brate, mislim, stvarno nije u redu. Stvarno nije u redu. Pokupimo mi ove logove, zato što ovaj Rajko neće pokupiti ovo ni za kurac moj.
Znači, brate, Rajko, stvarno nije u redu, jebote, život, pošaljete čovjek da cepaš drva, ti cepaš kurac, tamo cepate se iza kuće, vas dvoje, znam, brate, imam neki osjećaj. Jebete se, a mene jebete na drugi način, onaj, gdje čovjek ne uživa. Tako da, eto, i ovu grančicu ću staviti vode, za svaki slučaj neka je. Sad idemo, sad je pola osam ujutru, tako da laganice, imamo vremena za sve. Krenuli smo ka gradu, vidimo se tamo kad stignem. Živi, zdrav, nadam se, koči jebem ti dža... Koč! Imam jednu ideju, ja ću malo da ga zaobiđemo uda okolo. Znači, ići ćemo skroz ovuda. Jer ovdje je benzinska pumpa. Ok. Malo ćemo mi prvo dosmotrimo, jer ko nije osmotrio, taj ga je fasovo. Ok, lagano prilazimo, jer zaista ne znam ni ko je ovdje, ni koga ima i da li ima. Ponovo ovo sranje. Puno ove krpe jebene. Brate, ima li šta ovde da se jede? Ima li šta ovde da se iskoristi, da se puca? Osim ovih jebenih krpetina i ovog sranja i ovih praznih flaša. Čovjek bi pomislio da u market, da u ovoj prodavnici makar nešto drugo, brate, prodaje osim i ovo za šivenje. Brate, i sada ja rizikujem ovdje život, najbo bi za džabe. Opa, čekaj. To milo je rifle ammo. Ima koliko ima benzinčića, to fill can. Tako, dedice, ima li što ovdje nema. Begaj, Miroslave, begaj! O, 3 litra, to mi kaži. Samo da ne naiđu kad, dok kradem, ne bi bilo lepo ni pošteno. Ima sve da im izjedem ovdje. Čekaj, baš me zanima da li se respawnalo ovdje šta. Jeste, respawnalo se moj kurac. Okej. Okay. Dosta sam sad nesmotren, jer sam uzbuđen. Opet ćemo kurac gdje više. Ništa ovdje nema. Ima svečica. Svečica, brate moj. 3 minuta vadim svečicu, maj. Ko da sam oboleo me. Okej. Ali šta ovdje? Na moj kurac. Ovdje nemam ništa. Ovdje ima jedan litar. Boga mi, 7 litara smo mi nakupili ovdje, ali vrtimo se u krug, tamo nam je kamion. Inače, nekad tako otvaram ova vrata na kolima da bih znao koja sam provjerio, koja nisam. Ja ne bih provjeravao, ja mislim da ovdje ima 4 litara. Jeste, 4 litara. Kako me pamet dobro služi za ove stvari. Ti jebem, ti sedlo te ti jebem. Ništa, ljudi, izgleda da je to što se tiče lutovanja ovdje. Mada ne mogu da se žalim, brate moji. Ne mogu da se, zaista ne mogu da se žalim. Znači, ja malo ovuda kolima okolo da vidim da li ima što god. Pa idemo nazad. Ne bih da se upuštam u bilo kakav vatreni obračun s ovim pederima u gradu, zato što, kao što sam rekao, kubunim sa meci. I ako mogu bilo što da uradim,
da prekupim bilo kakve potrepštine, a da ne pucam, ja bih to rado uradio, jer zaista moram da štedim metkići. Evo da su napravili neku vrstu blokade puta. Ne sećam se da sam ovde bio, brate, ko je? Ali je odron u pičku materinu, kod je ova jebena planina, brate. Gde vidimo ovde što ima? Vjerovatno nema ništa i džabe trošim kalorije, brate, i energiju, ali dobro, bolje da proverimo nego da ne proverimo. Evo neko brdo, sine, šta je ovo, Alpi, maj. Evo, u sunce, ali ovo dobro za krosaricu, brate moj. Ovdje dođeš sa krosaricom i Bog da te vidi, brate. Još ako padneš, bukvalno te Bog vidi. Au, druže, da ja dođu. Au, brate, ovo kraj mape idu, pičku mat. Ovo ne valja. Begaj nazad. E, ajmo sad da se vraćamo lepo u bazu. Znam da ima onaj berseker ili kako god da se izgovara, jebem ga u dupe, koji je u onoj pećini, ali s obzirom da ja ne mogu da se upuštam ni u lov na ove mačiće, a kao oni, brate, za ono govno da se s njim, brate, svađam i da se upuštam u... Ne znam gde oni idu, čekaj. Ja bar mislim da idu u onaj tamo... Kada isključim ja lepo. One bi trebalo da idu, brate, u onaj tamo... Blage veze nemam. Ja mislim da je tamo onaj kamp gde smo prvi put roknuli one snajperiste na onom tornju, ali nisam siguran. I neću, brate, da čačka mečku. Ali da vidimo što ima tamo pravo. Kako ja vidim odavde, nema ništa, brate. Ima jedna barikada, brate. Ove barikade mi govore da je neko s polja zablokirao sve ovo i odsekao bukvalno ovaj grad od toga da se izađe i da se uđe u taj grad. Što mi govori da se ovde desilo neko veliko ozbiljno sranje i da... nam neko ne dozvoljava da izađemo iz ovog grada. Mene iskreno zaista zanima backstory ove igrice i mislim da ćemo je videti tek, što je sasvim logično. Ovde je najlakši pristup, najlakše ubiti snajpera, zato što možda mu onako zađeš sa zada, kao što sam uradio u onoj epizodi. Tako da mislim da nije dobra stvar da ja trošim metkići na ove debile, nego ću lepo da pokušam da upgradeujem workbench do te mere da mogu da napravim sam pušku, brate moj. E onda što ću da krenem da maltretiram ljude. Ali moram da napravim i workbench i da napravim reload bench, znači da pravim i svoje metkići, jer ono, bate, nema ništa, nema radosti bez, bez metkića. Tako da, samo ja da ga šuknem ovde u garažu, tako, da sipam, koliko imamo, 14 litara, može, bate moj. Motor nam je na 33, dobro, motor je bio 33, tako da imamo sad, ne, fill can, majku, ti jebem, fill tank, bre, o bože, kad si debil, pa to je, 38 litra imamo u kolima, što je izvanredno. Okej, ljudi, idemo da popakujemo ona sranja, znači, što imamo ovdje, ćemo stavimo šećera, bate moj, ovdje ćemo stavimo ovo, ovo, batice moj, tako, tu, motor isto ima 33, ovu vodurinu ćemo stavimo ovde, i ako, brate, kad mi bude trebalo, neće znati ni gde, tako, da imamo to, komponente,
Da vidimo da imamo što imamo još, da turimo ovo i to je, to je, to je, to je to. Da imamo koliko nama treba upgrade-a da bismo napravili snipe. Uuu, brate mili. Znači, ne znam da li vidite, ali uglavnom, evo ga. Ovde, ovde. Tako da, bit će veselo, ali dobro. Da imamo šta, mi smo tek na level 2. Upgrade, imamo, nama četiri, treba četiri. Brate, stave 15 ovih skrepova, stave četiri gira i jednu imamo. Dobro, kako ja da napravim sad gir, to mene ovde interesuje. Dotrčimo mi časkom tamo do onog smrtinga, da vidim kako ja, šta mi treba da napravim još dva gira, brate. Ništa me neko što dodem, tu je u komšiluku. E, da vidim sad, pošto sam pričao da se spavne kurac, se spavne moj. Ima i dalje ta priča kao spavnuje se gorivo, spavnuje se moj kurac na svaki 10 dana. Ništa. Idemo da vidimo samo šta je meni potrebno da onaj gear napravim. To mi je najveći problem. Onaj military box već imamo, ne znam ni šta je ono komponente, ono blage veze nemam. Opa, ovde je najslabiji kamp, što se tiče kampova. Što se tiče tornja i snajpera, to je onaj pokazao sam. E sad, šta je veliki problem? Negde je oko 15, ja sam čitao na Steamu, negde je oko 15% su vam šanse da dobijete drop snajpera koji nije sjeban. Znači 15% šanse. A vi, čekaj, ako hoćete da čitujete igru, u smislu, ne znam, da, ne znam, sekundu pre nego što ubijete tog snajpera, da lupam snajperistu, da sejvujete i onda svaki put da ga ubijate, dok ne dobijete drop. Zato što je fora? Fora je ta što, da ja siđu, što vi, i ako sejvujete, trošite municiju i dalje. Znači, ostane nam municija kakva je bila. I plus, pojave se u tom trenutku svi živi tamo gde su bili na početku. Tako da vas ili odmah ubiju, ili... dobro, čekaj da vidimo. Gear treba četiri ova. Ja ništa nisam ponao od... Dobro. Znači, znamo šta ćemo u sljedećoj epizodi da radimo. U sljedećoj epizodi ćemo lepo, brate moji, da pravimo ove girove, da upgradeujemo workbench, da zasadimo paradajz i kukuruz i bukvalno ćemo to da radimo sve živo, znači upgradeujemo workbench sve dok ne budemo napravili snajper. E onda idemo u maltretiranje ljudi i onda, ali pre toga moramo i da pravimo metkove i ostalo, tako, to jest metke. Tako da, eto, to nam je za iduće epizode. Mislim da će to potrebati do jaja, ali... Šta ćeš? Nema nam druge. Također, ja bih volio zaista da ogradim ono, ali to je bez ikakve potrebe. Mislim, niko nas do sada ne napada. Jedino zombići, zombići i to kad vas vide. Znači, ako ste ispred kuće, ne dajte da vas zombi vide, jer su velike šanse da će da vas napadnu. Znači, begaj u kurac, čim vidiš maglu, begaj u kuću, brate moj. Jer kad vas vide, onda tek napadaju i prolazi kroz one jebene prozore i ostalo. Još jedna stvar jeste što ja nigde nisam vidio na repair bench, na work bench, nisam vidio gde mogu da napravim onu ogradu za prozore, tako da sad ću baš kad dođem, šta ja idem okolo jebe, sad ću baš sad kad dođem da vidim, nije mi jasno gde to može da se napravi. Veoma sam se razočarao u prošloj epizodi, u petoj epizodi, kada sam mislio da repair bench može da popravi snajper, može popravi moj kurac, to radi samo za ladno oružje. Tako da smo tu sisali čokana, ali dobro, naučili smo važnu lekciju. Ne znam da mogu ja njega da ubijem ako ga zveknem ovim kolima. Lutovali smo lepo ovaj grad, iskreno ja sam zadovoljan, ali nisam zbog metkića, jer bukvalno za pištolj imam 6 metkića.
za Utoku imam, sad ćemo vidimo tačno, 27, za revolver 1 i, ovo nam je nož. Hrani imamo i dalje jako puno, znači ne mogu da se žalim, ali ovdje nam meso, ovdje, debešeno meso, mnogo nam se kvari, zato ćemo mi u sljedećoj epizodi da zasadimo ovaj kukuruz i tometo. Imamo dosta vode, napravit ćemo još jedno bure koje ćemo staviti na polju i tako to. Imat ćemo dosta stvari ćemo raditi za hranu i kao što sam rekao, radit ćemo na workbenchu da upgradeujemo kako bismo mogli da napravimo bukvalno sami snajper. E onda kreće jebanija. Tako da, eto ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi 6. po redu. Udrite like, nadam se da da će biti podrške. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi, sljedećem klipu. Veliki pozdrav sve vas, uživajte i vidimo se. Ćao!